Želja da se lijepo predstavimo i da nas dobro upoznaju. U regionalnoj privrednoj komori Subotica predstavnicima privrede iz kineskog grada Shaoxinga održana je prezentacija potencijala koje nudi ovaj region Vojvodine. Znači, oni prvobitno su došli u Srbiju da bi se upoznali pobliže sa kompletnom pa i ekonomskom situacijom cele Srbije. Znači, u nadi da će biti puno prostora za neku međunarodnu saradnju. Pogotovo što se tiče trgovine i ekonomije. Pazite, Kina je u zadnje nekoliko godine postala treći partner našeg regiona. I ja lično poznajem Kinu dobro i znam šta može i šta ne može Kina. Ovo je jedan iz pet pozitivnih okolnosti da je otud novi vlasnik Severa. Mi ćemo im predstaviti sada region, pokazat ćemo i Suboticu, otićemo do gradonačelnika da se upoznaju sa njime, predstavit ćemo kompletan industrijski park i industrijsku zonu. Sve one potencijale koje imamo, koje možemo, ja se nadam da će da bude ozbiljna priča, jer prvo treba da vidimo šta je ono što je zamislio gazda novi Severa, šta s tim programom i šta od tog treba da se radi, gdje mi treba da utičemo, gdje mi treba da pomognemo i da vjerovatno neki sljedeći susret bude mnogo konstruktivniji i jači. U svakom slučaju, nama je dobro da su oni tu, a mislim da oni koriste nas ili Sever kao bajpas dalje zemlje.